dobroveče svima. Drago mi je da je ipak i ovaj broj prisutan. Moja prezentacija se odnosi na propan kao rasadno sredstvo i korišćenje propana kao rasadnog sredstva u Srbiji. Mi smo danas pre podne imali jako lepe diskusije vezano za upotrebu prirodnih rasadnih sredstava i šta je to šta se očekuje u budućnosti da će biti u rasadnoj tehnici. Da bi mi to mogli da sprovedemo, normalno trebaju nam obuke servisera, trebaju nam obuke projektanata. Znači, da bi došli do toga da počnu da se rade ove neke ozbiljnije instalacije sa prirodnim rasadnim sredstvima kao što su ugljovodonici, CO2, salmoni, o kom već imamo iskustva, ali mislim na ova dva prva, nama je osnovni problem što ne postoje neka osnovna znanja i iskustva vezano za to. Ovaj projekat se odnosi na nove supermarkete, jedna od najvećih svetskih firmi koja ima lance supermarketa po svetu, pa sad hoće da imaju u našoj zemlji. Napravili su novih 20 objekata koji treba da budu pušteni u rad 2018. godine. Ti objekti su svi bazirani, znači rasadno sredstvo je propan i praktično trebalo je da bude ekološki pogodan objekat ili pozitivan objekat i trebalo je normalno da bude energetski efikasan. U jednom delu su uspeli, u drugom delu nisu. Ja samo hoću da kažem da ja nisam učestvovao u ovom projektu, samo sam bio pozvan da odradim neke aktivnosti, na kraju nisam to prihvatio da radim, ali sam napravio neki kritički osvrt u smislu kakvo je moje mišljenje i šta je moje viđenje takvog nekog objekta i kako bi tako neki objekat mogao da se uradi. Znači, mi imamo već mnogo različitih objekata koji imaju, počev od ovih klasičnih freona ili starih freona, od freona 22 do HCF CEO-a. Pa sad smo počeli da pravimo, odnosno počeli su kod nas da se prave instalacije sa CO2 i sada vidimo sa ugljovodonicima. Mislim da je moja želja bila da mi utvrdimo ili da počnemo da razmišljamo o tome kako bi trebali bezbedno da koristimo propan i to pre nego što dođe do toga da se naša neka zakonska regulativa u tom smislu promeni i unapredi. Pitanje je kako upravljati zdravstvenim i sigurnosnim rizicima povezanim za projektovanje, instalisanje i rad sa takvim rasadnim fluidima. Ovde na ovom slici vidite da su ovi supermarketi veličine 2000 kvadrata neto površine, od kojih je 1400 kvadrata prodajni prostor. Hteo bih da napomenem da projekti klimatizacije i projekti hlađenja su nekompletni bili i po njima je izveden ovaj objekt. Da bi ubrzo i da bi ispunio ovih 15 minuta, ja bih da skratim priču i da počnem sa izgledom objekta. Ovo je neka osnova objekta gde se vidi da je u gornjem, ne znam da li može ovako da se vidi. Znači, u ovom delu je spolja, ovo je platforma na kojoj je smešten veći deo opreme sa propanom. Ovo je prodajni prostor u kome su smeštene vitrine sa propanom koji imaju vodom hlađene kondenzatore. U ovom delu su ostrovske vitrine koje imaju propan kao rasadno sredstvo i vazduhohlađene kondenzatore. A u ovom donjem delu
van prodajnog prostora su rasadne komore, gde su, ovaj prvi deo su rasadne komore za srednje temperature, znači preko nule, a ovaj deo je rasadna komora koja radi na minus 24. U ovim komorama su ugrađeni, to ćemo vidjeti na drugoj slici, mislim da će se bolje videti, ugrađeni su monoblok jedinice koje su kompaktne, ali u jednoj to monoblok jedinici ima više rasadnih sistema, više rasadnih krugova, više kompresora. Čuli smo danas više puta da je ograničenje za ove fabrički napravljene hermetičke uređaje ograničenje 150 grama koji se ugrađuju unutar objekta, a planira se, odnosno vrši se pritisak da se od sledeće godine takvi uređaji rade, odnosno takve instalacije rade sa punjenjem od 500 grama. Sa 500 grama bi značilo da mogu i klima uređaji da se prave, klima uređaji, na primjer klima uređaji kapaciteta 3,5 kW, rasadne snage 3,5 kW, traži manje od 300 grama propana. U tom slučaju bi imali verovatno probleme, između ostalog, nedavno sam čuo da je u Engleskoj nastao veliki požar, izgorela zgrada, a požar je krenuo od frižidera koji je bio napunjen propanom. Taj frižider je imao nekih verovatno 80 grama propana. Izolacija je imao verovatno. Tako da, u tom smislu mi moramo da vidimo i da pratimo šta se dešava i da pokušamo da u našoj zemlji napravimo neka ograničenja ili preporuke šta je to šta je poželjno da se ugradi, šta je to što nije poželjno da se ugradi na objektima, da bi praktično zaštitili ljude i zaštitili opremu. Ovde vidimo, na ovoj slici vidimo toplotne pumpe, dry coolere i ovde je smešten jedan mali chiller koji služi za hlađenje dve sobe koje imaju data opremu. Ovi chilleri i toplotne pumpe imaju punjenje svaki po 11,8 kg propana, to je znači preko 20 kg propana i nalaze se vrlo blizu dry coolera koji nemaju potrebnu zaštitu u slučaju da dođe do curenja propana iz ovih uređaja. S druge strane, ovde imamo chiller koji ima 1,9 kg propana, ali on se nalazi vrlo blizu usisnog otvora od klimatizacije. Tako da ako počne curenje propana sa ovog uređaja, može da se desi da ga usisa klima komora. Klima komora nema nikakvu posebnu zaštitu, niti alarme vezano za propan i može doći do požara ili eksplozije. Ovo je samo pokazatelj kako se radi bez, ajde kažem, pravih projekata i bez revizije pravih projekata. Ovo je urađeno bez revizije projekata, pošto projekti, praktično kompletni projekti, nisu ni bili urađeni. Ovde vidimo kako je izvedeno hlađenje rasadnih komora. Ovde su ti monoblok uređaji koji su ugrađeni u plafon komore. Ima četiri uređaja za komoru koja je na minus 24 i svaki od tih uređaja ima po tri kompresora, odnosno tri instalacije unutra, da bi se normalno postigao željeni rasadni kapacitet. Komore, vidite sa desne strane, nemaju nikakav ventilacijni otvor, niti nikakvu, ja bar nisam mogao da nađem, nikakvu signalizaciju u smislu ako dođe do curenja propana. Znači, ako dođe do curenja propana, on će, kao teži, da ostane u komori, ne može da iscuri nigde dalje i ako dođe do nekog varničenja ili bilo koga mogućeg uzroka za pojavu požara, to će da izgori i da dođe do eksplozije. Znači, mi ovde imamo
tri komore, jedna komora je sa jednim agregatom i sa dva rasadna kruga, druga komora je sa dva agregata koji imaju dva rasadna kruga i ova koja je na minus 24 ima četiri agregata sa po tri rasadna kruga. Ovdje se vidi kolika je količina u rasadnim komorama, mi imamo 2550 grama propana, što se meni čini da je malo opasnije nego što bi ja volio da bude i nego što bi želeo. U prodajnom prostoru imamo rasadne vitrine, 9 rasadnih vitrina koje imaju ukupno 2160 grama, a ostavske vitrine ima ih 14 i one imaju svaka po 110 grama plus 6 manjih sa 100 grama punjenja, to je opet ukupno 2140 grama ili ukupno u prodajnom prostoru imamo 4,3 kg propana. Ljudi koji budu tu radili bi morali da budu obučeni, a ja ne znam kako će da budu obučeni jer kod nas ne postoji centar koji bi mogao ili institucija koja bi mogla da ih obuči na siguran rad i bezbedan rad sa propanom. Znači ovdje se vidi da na platformi imamo 23,6 kg propana u uređajima i to je uz onaj chiller koji se nalazi isto na krovu, znači ukupno 25,5 kg propana. Ovo za unutra sam vam sve rekao, ovdje se vidi na slikama otprilike kako to izgleda i kako je raspoređeno. Što se tiče uštede energije i energetske efikasnosti, ova oprema, ove toplotne pumpe su koncipirane tako da imaju praktično mogućnost da koriste vazdušni razmenjivač kao izvor toplote koji će uzimati toplotu iz okolnog vazduha i postoji još pločasti razmenjivač toplote, znači sam uređaj ima ugrađena dva, ne znam kako se ovdje vidi, ali u ovom uređaju ovdje imamo dva pločasta razmenjivača toplote, jedan služi kao kondenzator i preko njega će se grejati objekat, a drugi služi kao razmenjivač toplote koji će pomoći da kada su jako niske spoljašnje temperature, da sistem radi efikasnije i da obezbedi potrebno grejanje u objektu. U cijeloj ovoj priči pokušat ću ovdje da uđem u ta dva minuta. Mi imamo priče koje se pojavljaju, znači iz dokumentacije, koja je opet, koju sam ja dobio, ali koja je opet nekompletna i koju ne mogu da nađem na internetu. Znači imamo neke tehničke podatke koji su meni malo čudni, odnosno čini mi se da su nerealni, da u pločastom razmenjivaču imamo pad pritiska 1,7 kilopaskala, a najčešće to ide do 50 kilopaskala, znači to je jedna od varijanti koja meni nije jasna, odnosno podataka koji mi nisu jasni, do podataka da kada koristi solu i kad koristi otpadnu toplotu iz objekta, praktično kapacitet uređaja je manje više sličan kao kad koristi vazduh na minus 15. To ukazuje na to da mnogi proizvođači koji se do sada nisu bavili proizvodnjom toplotnih pumpi, da pokušavaju da iskoriste prazan prostor na tržištu i da proizvode uređaje neproverenog kvaliteta koji će da budu, da kažem, aktivni sada. Znači, mi vrlo malo imamo uređaja u Evropi koji služe kao toplotne pumpe,
koje služe kao toplotne pumpe, bilo je uređaja koji su bili čileri, odnosno koji su projektovani kao čileri. I imali su mikrokanalske razmenjivače toplote, imali su manje punjenje propana nego što imaju toplotne pumpe. Toplotne pumpe ne mogu da koriste mikrokanalske razmenjivače, nego koriste bakar-aluminijum razmenjivače koji normalno imaju veće punjenje propana. Što je veće punjenje, to je veći rizik. Između ostalog, pojavljaju se tako razne firme koje se bave, sada trenutno proizvodnjom uređaja sa propanom, gde jedna od njih šalje poruku preko svog sajta da oni proizvode sistem zero heat pump, što znači, oni kažu da to tako znači nula restrikcije, nula poteškoća, nula otpada, nula problema, nula troškova eksploatacije. Druga firma, neka Blue Pura iz Sjedinjenih Američkih Država, šalje poruku: smatramo da su prirodna rasadna sredstva naša misija, i tako dalje i tome slično. Mislim, ovaj rad je malo kompletniji, ima nešto vezano za standarde. Ja bih sa ovim završio. Mislim da je suština da moramo da vidimo kako ćemo organizovati i kako ćemo napraviti obuku za prvo za projektante, da bi projektanti kada rade projekat mogli da to urade na pravi način. Između ostalog, postoji mogućnost da se rasadna oprema stavi van objekta, da se sekundarni fluid vodi po objektu, da se koristi CO2 za jako niske temperature, tako da u objektu, po mom mišljenju, može da se napravi rešenje bez zapaljivih rasadnih sredstava, a zapaljiva rasadna sredstva pod određenim uslovima koje propisuje svet treba da budu van objekta. Hvala vam.